Kad ste se vi doselili? 40 godina ovde živim. 40 godina? 40 godina. Plaćam, legalizovao sam kuću, ulicu nemam. Ima dve kuće, nemam ulicu, provodimo zmije koliko god hoćeš. Nemamo. Svetlo? Vasić ništa to ne preduzima. Zovite ga u goste na kafu. Ma uvek. Mi se poznajemo, dobri smo. Ali što ovako, narod priča, ne samo ja. Ne ja, nego narod priča. Šta priča narod? Da neće ovde uopšte da radi ulice. Uopšte neće ovde ulice da radi. Ni četvrtu, ni ovu sedmu, ni šestu, ni osmu, ni devetu. Pa da vi odvedem tamo u devetu da vidite šta je. Ja sam bio u desetu prošle godine. Dobro, to je deseta, sad su malo nešto rupe popravili na narod da zamažu oči i pobegli su. Gledajte ovo. Jesu nekad došli da snime ovi? A? Ovi jesu nekad došli da snime. Niko ništa ne dolazi. Pa evo, vidite gde je parkirao. E, to ne znam, to ne znam. Dobro, nije bitno, njegova Dobro, stvar. Dobro, nije bitno, ne znam, stvarno. Njegova ne znam. Stvar. Ovo je sedma ulica, ili tako? To je sedma ulica. Sad ovde idemo, raskrsnica. E, to je četvrta, tamo kraj četvrta, tamo do desetu. A tvoja gde je osma? Evo je odmah ovde, desno. Ja ne kažem, lično ja da kažem da je Vasić loš. Narod pričam. Narod. Evo, to je znači koja da popamtim? To je četvrta ulica, o tamo od kraja. Aha. Od bolnicu, pa na vamo to je četvrta. Dobro. Da se ulica treba najprvo napraviti i ovaja, da se završi do kraja. E, posle kod mene osma, pa deveta. I to je rešeno. I ovde isto ima ulica, druga treba da prođe. Yes. Isto treba da prođe, druga ulica. Se treba ljudi završiti. Komšija, dobar dan, hoćete vi nešto kažete? Neki hoće, neki neće, neki smeju, neki ne smeju. Je li ovo u redu ulica? Dobro. Idemo dalje. Rado, ja sam sve čoveku rekao. Sve sam mu rekao. A ovo, ovde, to je sad proleto skupljena ova kuća, ova do nju i ova. Ali svi ovu kanalizaciju smo dobili, jedva smo dobili, platili smo svi odma. Ali kanalizacija je urađena nula. Nula, to je Neđa Radel Bosanac. Nula. Šakte, samo da roveš. Nijedna šakta nije dobra. Ajde vidimo. Ovde. Ću ti pokažem i šaktu da vidiš šta je, da usnimiš. Nema šakte i ne valju. Ovo je ulica? Četvrta. Četvrta. E, ovde kad padne kiša, te tu ne možeš da prođemo. Ima kmet, daka, ženska. Ona je apelovala. Ovaj čovek tu malko nasipa, ali te tu ne možeš da prođemo. Od vodu. A deca kad idu u školu? Većinom idu skola, ne može da idu tu od vodu i ne smeju da idu. Ne smeju da idu od zmije. Evo ovdje kod banderu, sad ću viš kvaj će ti pokazati. A kaži mi, svetlo vidim, ima? Svetlo ima. A? Ima, struja ima. Čekaj, ovdje kiša, kad pada voda. Ima, lokve. A ti da pojdeš sa ovdje, te od tu na tamo, ja, a i od tu je isto. Da vidiš šta je, će projdemo. Da projdemo, će ti pokazati, da vidiš kakve rupe. Gde je tvoja ulica? E, to je ta moja ulica. To je ulica? To je ulica. Eto, jesi gde ozbiljan, šefe, kad me pričaš? Jeste, to je ta ulica. Evo tabla. Ovako, ulica osma. Ulica osma, eto je tabla. Ovo je broj 1, 3, 4 i 6. I tu se završava? Tu ide. Pa treba da izađe na ovu drugu ulicu, ali to nema nikad da bude. A gde je tvoja kuća? Evo je ovde. Či odemo da vidimo, eto je kanalizacija, tu je prošla. Tu je prošla kanalizacija? Jeste, tu je prošla kanalizacija. Ovo je i kolovoz, i trotoar, sve? Sve. Tu je na put za prodavnicu, idu za učenicu. Evo, tu se deca igraju, vi što je lepo. Jeste, jeste. Tu ima
30 kuće izilaze tu na gore. I ovo je travnata ulica. Jeste. E, eto, ko je. Pa, brat mi, ne smeš od zmije da proješ u Žegutu. Znači, ja kažem. Evo je ovde jedna šahta. To je šahta? To je šahta za kanalizaciju. Dobro. Pa sad će vidiš gore kod mene kakva je. Samo da roveš. Ajde. Ajmo. Ajde da rovemo, šef. I tu deca prolaze za školu? Jeste, se tu prolaze. Izlaze gor na put. A što to nije prosečeno? Nije. I tražimo i nema. Vasić je, kažu da je rekao, nema tu ulicu da dobijete nikada. Ni četvrta, ni nikoja ulica. E, ta ulica treba da ide tu pravo na gore. Da. Ovdje samo da vidiš šta je šta kad to je urađeno. I ti tu prolaziš stalno? Jeste, evo, to je moja kuća. Legalizuo sam sve u redu, ulicu nemam. Ulicu nemam. A što malo tu ne pročistiš da se prolazi? Ma ja da kosim u noga, jer niko siše. Ko siše li loše da ko siše. Gde, gde je? Kanalizacija gde? Ne, samo da već. Mnogo loše su napravili. Slikaj ju slobodno. Mnogo loše su ju napravili. A ovo? Stavljavali su red zemlju, red beton ovde. Pa sam ja grebal sa šaku zemlju tu, stavljajte, rekao, beton. Ja imam kamenje ako treba, stavljajte. I posle su stavljavali, ali to je završeno loše. A ovo? E, to je moje, to je što vidiš. To je tvoje? A, to je samo moje. A gde treba da se probije ulica? E, oni hoće u tu ulicu da se probije, preko šaktu tu, preko moju šaktu, hoće pravo gor na vrat. Ja sam im rekao, ne može. Samo može od ozdole pravo i pokre među. A koja je međa tvoja? Do neka je Riljana. To je tvoje? To je moje. Pa dobro, ako ti ovo uzmu, neka ga plate. Tako je, tako je. I gledaj, s ove strane, niko se ne buni. Put smo mi platili, odi gazdu, platili smo put, a otude ove slive, nema problema. Njivata, nema problema. Ova se baba... Pa ima li mjesta između ovih kuća da se probije tamo? Treba da se probije tamo, da se probije i na tu, kude je ova žice banderata. To je druga ulica. To je druga ulica. E, na nju da izlezne, to će bude glavna nekada. A posle imamo ulicu. Nekada. Među ove kuće za prodavnicu tu. Vodu imaš? Vodu imam. I ova kuću vodu ima, kanalizaciju nema, a prodaje se. Zbog put prodaje se, nema put i prodaju ju. Eto ti, brat. Šefe, kako se zoveš? Dragan Penić. Odakle si inače? Ja sam iz Gustušu.